Čekaj, dok scrolluješ na pauzi svog trenutnog posla, danas možeš da potrošiš novac na gluposti koje ne ostavljaju ništa iza sebe. Ili možeš da ga uložiš u znanje, u zanat, koji se traži svuda i koji se plaća. Zavarivanje nije trenutan trend, kao sve ostalo na internetu, nije fora, to je veština koja hrani porodicu i to već decenijama. Kod nas dolaziš ne da probaš, dolaziš da naučiš kako se radi ozbiljno. Radiš na premium mašinama, u realnim uslovima, bez glume i bez skraćivanja puta. Sa instruktorom koji radi već 30 godina, a prethodnih 7 to sve snimamo na YouTube. Naravno, sa sertifikatom koji vredi, sa veštinom koju možeš da naplatiš, sa osnovom da živiš od svog rada. Prosto i jednostavno. Ovo nije trošak koji će te boleti, ovo je odluka koja će ti se vratiti. Obuka počinje 1. februara, broj mesta je ograničen naravno, jer samo tako možemo da radimo temeljno. Ako si spreman da uložiš u sebe, kontaktiraj nas, sve ostalo u opisu. Vidimo se.